Braćo moja, Šone je trenutno live na drugom kanalu, streamujem džunglu, tako da dođite svi u što većem broju, imate link prvi u deskripciji. Braćo moja, dobrodošli svi u novi Minecraft video. Odmah na početku želim da ostavite jedan veliki like na ovom videu. Koliko ćemo tačno lajkova im padine, da reci ljudima, reci poraz moj. 21.500 lajkova. 21.500. I isto tako svi lupte subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, ono što mi danas radimo jeste ni manje ni više nego da se takmičimo ko će da sakupi više dijamanata za određeno vrijeme. Impe, objasni nešto više ljudima, molim te lijepo. Dobro, ajde. Evo sad ću da objasnim. Znači, piše ovdje ovako, ko sakupi više dijamanata, pobjedio je. Logično. Dobro, logično. Ispred možete pronaći iteme da bi napravili poseban kramp. Poseban kramp, zato nisam znao. Pa nisam ni ja burazmo, mislim do duše da te ne lažim, čuo sam, razumiješ, kažu da je to neki hakerski kramp vamo tamo. Hakerski pa kramp? Ja, pa vidjet ćemo šta je i kako je u pitanju. Pa ne, ne bi kaže, vam trebalo biti teško. 10 minuta za taj izazov sredno. Znači, alo, 10 minuta im padine. Ja za 10 minuta, ljudi moji, sa običnim pikeksom mogu da pronađem negdje oko 2 do 3 steka, jel tako? Šalim se, budaleto. Ja ne mogu ni jedan dijamant da pronađem. Pa dobro, pazi sad im padine. Znači, gledaj ovo, burazmo, ovdje je nešto, razumiješ? Dobro. Vidimo tu pikeks i vidimo dva stika, razumiješ? Meni ništa nije jasno. Meni ništa nije jasno. E sad, šta imamo ovdje? Kaže, otvori bure. Dobro, i jao, Impe. Pa znaš šta je ovo, znaš šta je ovo? Znam, skon to sam, aj ti reci. Pa recept majmune jedan, jesi ti na to mislio? Jesam, jesam. E, dobro je. Uglavnom, ljudi moji, uzmamo sve ovo lagano. I šta mi sad treba nam Impe crafting table, buraz? Treba nam crafting table, pa sad ću, znači svako za sebe, jel to vrijeme faktički počelo onda, jel? Pa, hajmo reći da jeste, makni se od mene. Što da se ja maknem, Impe, uzao si mi sve. Jes papak, životan papa. Ma bit će ovo meni dovoljno drveta, brate moj, ništa s ti ne skira. Impadine, kako ide buraz moj, kako Šone, ide? Šone, evo imaš ti za crafting table. Ma ne, vezi, halo, svako za sebe, nemoj ti da si meni pomagao ja tebi. Hoćemo, evo ja pravim, znači, Impe, ja sam budala. Što? Krenuo sam prav, znači drveni pikeksa već imam. Šta je ovo, kaka... Šone, šta je ovo? Prvo sam dobio neku knjigu, pa sad ovo... Ma ne udara me tim pikeksom, konjino. Dođu vam da te udarim po glavu. Uj majmune, uj konjino jedna. Ljudi, pogledajte pikeks, slušajte me ovako. Obavezno dole u komentarima dajte ocjenu za ovaj pikeks od 1 do 10. Ajoj, buraz moj, stvarno sam se iznenadio, pa gdje se neću iznenadit, brate moj. Šta je majmune? Vid sad ovo, vid, stan tu na mjesto, znači nema 3, 4, sad, opa! Što ti ima? Sam te udario. Šta ti, malo nećemo sutra čekćem po glavu, nego idemo da kopamo, Impe. Vrijeme je počelo tako da, što ja znam, ti idi gdje ti misliš da trebaš, ja ću da idem gdje ja mislim. Da li ovdje da idem, joj, ne znam, baš u velika pešta, ali neću da idem. Neću da idem ja ovdje, garant će ovaj majmun da ide na to, vid neće. Neću, i ja idem ovamo negdje, znači lagano, evo ga. Boga ti ravin našu. Ja sam, ljudi moji, budala, trebao sam ja da idem, ne vezi. Ajmo lagano, šuti. Ja sam našao veliku pećku. Pa nismo ni isprobali ovaj pikeks. Kako ukopalo? Nismo, pa vjerovatno dobro. Čekaj, jo. Impe. Šta je ovo, Šone? Impe, brate moj. Prvo sam, ljudi, vidjeli ste i sam krenuo da udaram sa drvenim po ovom ironu. Pa sam skontao da to ne valja, razumiješ? A ljudi, ovaj pikeks kopa ko lud. Pogledajte ovo. Hop. Znaš kako ti kaš, kopa u 16. Pa kopa u 16, buraz moj, pa ljudi, jako, Impe, mi ako ne nađemo barem po steg dijamanata, mi smo najveći majmuni. Ja tebi da kažem. Ja tebi da kažem, a vi ljudi moji, lajkujte video. Nema šta, brutalna stvar, znači udario sam 3 puta pikeksom i napravio sam ogromnu rupu. E sad, pazi ovo sad, buraz moj. Znači, pazi ovo, idemo dalje, pravimo novi crafting table. Pravimo ovako, ljudi moji, sad ste da vidite, znači sve. Pravimo sad, Impe, tačnije ja pravim. Ne znam šta ti radiš, ja pravim već kameni pikeks. Šta ti radiš? Već praviš kameni, ja napravio. Vidi kameni, Boga ti napravio. Napravio, šta ti prije? Kad prije budaletno? Evo ga, ugalj, to koliko je to ovdje ima irona i trebam, ljudi moji, još jedan iron. Znači, još jedan mi iron samo fali da bi napravio iron pickaxe. Ajde, molim te, ima li gdje irona? Evo ga tu, evo ga tu. Hop, 14 komada irona. Nemaš ti meni šta posutim, padne, nemoj pa posle da bude, e pa ti si pobjedio zato što sam ti ja pomagao. Nećemo to, vidi ovdje irona, nisam ni vidio, majmune jedan. Šuti, Impe, ne mogu da se koncentrišim. Dokle stigu, ja moram da pravim već pesnicu.
Evo napravio sam iron pickaxe. Boga ti napravio, au, pa ti su u dobroj prednosti za razliku od mene. Još 7 minuta što ne otprilike. 7 minuta, pa kad prije vrijeme prođe, ljudi moji ba. Hajde ispeci se budaletno, hajde. Ma šta hajde? Ma iron budaletno pečem, iron pečem, ništa me nemoj pitat. Ništa me nemoj pitat, to je to. To je to, ispeklo se sve, idemo lagano, ljudi moji. Znači vrijeme za novi pickaxe. Na koji nivo? A joj šta sam pronašao? Šta sam pronašao? Jesi našao dijamante? Evo ja napravio sebi iron pickaxe. Lažiš govno jedno. Lažiš govno jedno. E čekaj, čekaj da bacim ovo. Da bacim ovo iz inventorija. A joj. Impe. Halo, jesi ti bacio jedan pickaxe ovako na pod? Nisam. O, gdje bac da vidiš na šta izgleda, mislim na šta liči. A moje brate. 4 pickaxe imam u inventoriju, Šone. 4 pickaxe. Kako pa ja 4 pickaxe? Ovako i ovaj u ruci jedan, vidiš. Aha, aha, pa dobro, ja ima i tog, jo, ljudi moji, gdje da idem, gdje da kopam, šta da radi. Ništa, kopamo otprilike ovdje, pa možda i Šone brat naleti na neke dijamante, pa nikad se ne zna, jel tako buraz moj, ja pa tako je. Pa Šone, tako, šta si uradio? Šta skoro si uradio? Pa napuni života ti napuni inventori, pa kad prije majmune ona jedan. I pronašao sam 50 dijamanata već. Koliko? Lažiš, lažiš govno, ja još nisam ni jedan dijamant našao. Ajoo, impe buraz, da samo znaš šta sam pronašao, da samo znaš šta sam pronašao. Pa ovdje ako ne je dijamanate, pa ja stvarno onda ne znam gdje ima. E, Šone. Čekaj, pao sam, dobro je, živ sam, šta je? Jel se računa ako nađemo nešto drugo? Šta drugo buraz moj, ne razumijem. Pa ne, neku bitnu ljudi, na primjer. To je to. Zlato, emeraldi, slično. To je to, impe. Šta je? Ja ću tebi pobijeti. Ne računaj se, nemoj mi ti caka, alo. Nemoj mi ti caka, pa šta da ti radim ja? Pa šta da ti radim ja, buraz moj, znači nije moja krivica, a boga mi nije ni tvoja. Evo ovdje isto tako ima dijamanata. Da vidimo ljudi moji koliko smo skupli. Dobro je, nije loše. Ti ću mene pobijeti, ja nisam ni jedan dijamant našao. Lažeš govno jedno. Jel ozbiljno nisi našao? Nisam. Životat. Jo, evo i zlata, ali ne trebam zlato, šta će mi to... Evo još dijema, ovaj ja. Ja ne bi smio to govoriti, ali bože moj. Bože moj, pa Šone brat traži, Šone brat vrijedan. Pa impe, volan, gdje nećeš naći sa ovim pikeksom dijamante? Pa ne mogu, neće. Kako, volan, neće, ljudi, jel vidite vi ovo? Gledajte kako ovo ide samo. Au, impe, da znaš samo gdje je Šone brat stigu. Samo da znaš. Jo, ne znam gdje sam ja otišao. Dijamant, i jao, ljudi moji, da li vi vidite isto što i ja? Joo, da li vi vidite isto što i ja? Koga? Koga? Jesi našao života? Koliko sam našao? Koliko sam našao? Puno sam našao. Koliko puno? Pa joj, šta je za tebe puno? Joj, hoćeš da ti kažem možda? Joj, impe, nećeš vjerovat šta sam ja pronašao. Aj, što ne rupe? Nećeš vjerovat šta sam ja pronašao. Ljudi moji, da li vi ovo vidite? Po ovdje bi trebalo sigurno da bude dijamanata. Šta je budalo? Ja pronašao crnu rupu. Crnu rupu, kako crnu rupu? Crnu rupu, prokopo bedrok, ne znam nakako... Šta si uradio? Prokopo bedrok. Bedrok si, kako si to prokopo majmune ona jeda? O, hakerski, ili hakerski pickaxe ili nije? Pa ja ima i to. Jo, impe, halo. Šta je sad? Pa buraz moj, ja se izgubio, ne znam jesam došao, jesam pošao, činim se da sam došao odavde, a činim se da sam došao i odavde. Ma ne znam, mušte me šone moje muke, tražim dijamante nigde ide. Jo, ljudi, pa jel moguće? Pa 100% sam prolazio ovuda i nisam ovo vidio. Pa ja sam majmun. Ko je pronašao? Šta sam pronašao? Nisam ništa pronašao, impadine. Znači, ništa šone... Joj, ovdje impe ima... Oooo, dijamanata im... Ova ja. Impe. Koliko imaš komada? Možeš ti mi reći? Neću treći. Ja imam već 10 komada. Samo? Što samo? Koliko ti puta pronašao dijamante, to je malo. Što, malo jel? Koliko ti imaš? Pa neću treći. Pa de reci majmune, pa zar ti nisi rekao da samo jednom ili dva pronašao? Ništa se ti ne brinu. Impe, halo, nemoj ti caka, molim te. Ma molim te. Ma nek poginješ tamo da izgoriš i ti dijamant i ja pobjedim, logično. Ma marš ti majmune. Impe, halo majmune. Jeste opet dijamante pronašao? Ma nisam, brate moj, nisam pronašao, nego mi se čini da sam došao do dijela gdje si ti kopao. Joj. Nisam siguran, znači, ovdje vidim neke baklje, impe, ja se ne sjećam da sam ovdje prolazio. Ma ja najvratnije postavio, nego još one, ja pronašao još jednom dijamante. Boga ti pronašao, next. Ali ja kad nađem, ja i baš onu nađem, znaš. Evo i ja sam pronašao, koliko imaš dijamanata? Impe, ti si bukvalno prošao kraj ovih dijamanata, jao. Dobro je, dobro. Nisam, ne mogu se srati. Još 100%, znači onda su gore tvoje baklje, a ne moj... I jao, i... I! Tujka mi ne izgorše dijamante, šta je?
Šta je majmun? Našao sam još dijamanata. Još ti dijamanata našao. Ja. Kad mene krene, onda me krene. Oj, bože dragi, ne vezi. Slušaj im padne, koliko još imamo vremena od prilike? O, još samo minutu i pol. Ma možda je nama vrijeme isteklo, ko će znat, mi smo se zaigrali, dobro. Gledaš na telefonu, dobro, ajde, vjerovat ćemo mu, ljudi moji, Impetu, bratu, ako ne laži, logično. Al možda ti lažiš u svoju korist, majmune ona jedna. Ne lažem, kad me pogido, dođu do lažiš. Lažiš, konjino, ne vezi. Ne vezi, ljudi, ja sam sve baklje istrošio. Evo ovdje je već polako mrakača, ali ja mislim da imamo ovdje i jao, Impe. Ja sam, ja sam budala. Toliko sam, znači, iskopao stvari, a nigdje uglja nemam u inventaru. Tone, šta je hoćemo mi polako izlazimo, a? Da izlazimo, misliš? Šta misliš? Pa ja sad kad sam napravio baklje, majmune, jedan tip da izlaziš. Pa, što da ne? Joj, al buraz, ima jedan problem, mali problem, nije veliki problem, pa ne znam kako ću da se vratim, da budem iskren. Jel se moramo sastat na istoj lokaciji? Na istoj. Nego gdje ti meni recaš, ono, jesi ti primijetio kako se ne troše ovi pikeksi uopšte? Jao, buraz moj, pa vidi, tek sam sad skonto. Slušaj, ja sam se izgubio im padine. Pa ne znam, buraz moj, evo pokušavam da izađem, ali ništa se ne skiraj. Impe, ja pokušavam da izađem, buraz moj, i pronalazim, znači, dijamante, pa lagano. A pronalaziš dijamante? To ne znam da li se važi. Pogledajte ovo, što se ne važi, gdje me rec, molim te. Ja već izašao gore. Izašao gore? Bogat? Evo i ja se penjem, pa valjda izađem do zorije, što ono rekli, moj brat. Alo, majmune. Gdje si? O, evo me izaće, ja ne mogu da vjerujem, izašao sam kroz neki dio gdje si ti kopao, buraz moj. Konjino jedna, ajde gore, moj brate, ja ne mogu vjerovat, znači ja ne mogu vjerovat, ljudi moji, malo mi je duže trebalo, ali šta da se radi, sve u svemu, Impadine challenge gotovo, šta je majmune? Ti ovdje stavi sve svoje stvari, našao sve svoje bitne stvari. Ne, samo dijamante, samo dijamante, buraz moj, ništa se drugo ne računa. Ljudi, vidite i sami koliko imam dijamanata, tako da, halo, ovo da bude ludlo. Impe, šta imaš? Šta ti ima, hoćemo da vidimo. Aj, tri, četiri. Tri, četiri, sad. Jo, Impe, koliko ovo ima? Nemoguće. Jo, moguće. Ljudi moji. Ne mogu da vjerujem. Jel mene neko sprda? Isto dijamanata imam! Ljudi, znači života milog, niti je šta namješta, ja ne mogu vjerovat, Impe, ovo ispade kod je namješta. Ali ja pobjedio, ja imam 3 emeralda i golda. Ma da, ne važi se to, Impadine. Jel ovdje piše da tražimo dijamante, piše. Prema tome, neriješeno je, znači neriješeno. Ništa, ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šonta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!